Znam i brigale, ljudi koja žive za tren i to je sve. Da me boli ko suza ova koju za tobom pustit ću ja. Samo zbog tebe ja nemam sutra, putevi moji vode do dna. Pozdrav za Sofijinu mamu, pošalji se joj sve. Da, mama, pošalji mi sve. Ako misliš da funkcionišem. Dobro, Sofija, rekli smo radi fore, ne da bi naravno. Ajmo, žene! Ajmo, žene! Pazite, ovo se klati malo. Nikita, ti baš ideš u zimiće. Lovim, putujem, sve manje tugujem, sve više ludujem. Jer znam da neko kući čeka me, šta mi da nema me, sve ti dugujem. Ajmo, mi su da putujem! Lovim, putujem, sve manje tugujem, sve više ludujem. Ljubih mora nek da stigne me. Bravo Mici! Bravo Sofi! Bravo Sofi! Ajmo Micika Picika! Bez tebe nisam živ, a nešto me vuče da uznanimo. Bravo! Za malo da padnem. Ajde dalje nešto, ajde dalje. Pevaj nešto drugo. Svire nešto narodno. Ajmo. Ajmo! Ona mi je srce slomila. Ona me u crno zavila. Demoralista. Ona je kriva što sam pijen lud. I što je volim, volim u zalu. Demoralista li smo ih u startu? Ubili smo ih u startu. Samo vesel, samo jasno. Blizu sam u jasno. Uzalud je da mislim na nju. Ko da nikad nije bila tu drživnica. I ona nevjernica, srca kamenom. E, ako budemo igrali protiv ovih dihuse. Zašto uzem jebo, kao mrlju i sećanja svog. Izdružila nevjerna to. Kao da se prošlo ne broji. Ko da juče i ne postoji. Sam pijan i lud. I što je bolje, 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 bolje. Ako je jebijan u spasovini. Doći zemlju kolanice. Samo mi dođi, nismo preko granice. Kao nego zove voli, a ljubi gde me voli. Neči me čini. Hajde babunac, Skoplje te gleda, Makedonija, idemo. Samo moramo promenimo i tu ciglu. Ne igre, ne seri se. O! Evo ga Keris. Opa! Da je Markoni! Duže moj, ne gledaj, obori pogled sad na sto. Ne gledaj, eksiraj piće, idemo. Dominacija. Dominacija. Da ne bi sve se videlo. Ako neko pita... Spustimo. A što tako visoko počeli, Buraz? Što tako visoko počeli? Pišemo, dajde. Šta je meni ona? Neći ću ti ništa, onako bez pardona. Nista ga ti neću, tuđa je zar ne? Meni nije ništa, a mojem je srcu sve. Marko, kako pevaš ono pesmu sa Nikitom? Idemo da popetimo. Onu moju! Milice, Buzke, ajde da ne zapušavamo sad malo da mu ga damo. Ajde, može. Našla je opasna, samo da znate. Mikice, kako ide ona pesma? Aha! Da je meni, da mi je, ona ljubavna kao da nije. Da je meni, da mi je, da si mojaka. No, mi ćemo da počnemo da igramo, šta nas briga. Da. Pošto su ovi prokurčili, Ana Spasović kada to. Da, ajmo. Kada se mraku... Kako smo gledali, čoveče? Ne možemo hlad. Ajde, ubrzajte se! Nema hlad nikakav, brad, ozbiljno nikakav. Ne usne se, ne ljube samo.
Bravo, Valentino, opasno si pevač u stavu zadnje vrijeme. Bravo, bravo. Čekaj, ozbiljno da kaže, ne, ne. Gdje Sofija, kao ženski džokej izgleda, vidi. Da, Sofija! Tocina, ja sam prava. Moram da dresiram kobile. Evo, svi gdje se mene stane, ljudi, to je to. Ne. Je li to to? Ne, ne, i nazad. Ne, ne, nego do... Da vi neće pobedite. Nego će, ako treba da pobedi neko, to znam. Danas sam, okej. Da. Ali sam nešto čuo ste i ovaj protiv pravila. Ne, ne, ne. To nije Sofa, što ne sam prekušao. Glavu gore, gledaj pravo. U oblake, u šimšire. Svi ovo je. Ne gledaju mene samo. Vini, punem ti se, sve bi nagrad dao, samo da oni ne pobedi. Pa ja zbog toga, ne nekako. Isto, isto. Mi smo pobednici. A nije se ni završilo sa ovim. Nije se završio, nisu svi završili, oni kao mi smo pobednici. Kako? Kako moraju svi da upisuju? Njen Marko je najbolji u svemu. Nije bitno, ali vi ste proglasili sebe. Sad će me natjerati da idemo na klupu. Pobedite, nije svi drugi završili. Marko je sada, idemo. Ivane, kome se vrneš o Marku? Ivane. Njemu drkaš kurac, a on se šeta sa žarom. Ivane. Ćao, zdravo. Nateraće, slušaj Ivane, nateraće me sad nazad preko klupe. Da. Preko vode, kao i preko vode je. E, pa da. Dalje cifle. Oj to. Dalje cifle. Ima da se vera. Ja, baby, baby, baby. Marko, do linije i nazad, ne treba smeti. Poslednje nerve čene. Linije i nazad. Zola! Šta ćemo? Idemo nazad, ili ne? Ima da do crte da idemo. Ajde. Jer piše da mora se zove. Ustaj zove, zora je. Do linije, Nikice. Dobro, dobro. Kad ti stigneš do linije, idete nazad. Ne, ne, mora zadnju do linije. Ne, piše. Čito ja, piše kad... Nije ni važno koga boli kura. Pređeš, pređeš 5 km malo to. Ajmo, ajmo. Opa. Ta je zemana, moramo... Miljane, šta smo varali? Nismo varali. Varali me si. Kako to je zelo? Evo, ne piše ništa. Ajde. Kako su zlije. Naravno se zepavamo, jebate. Marko mora da reći, sad će preko kuka ići. Ajde, nazad! Nazad! Ne, ne, daj vamo, daj vamo, daj vamo. Jednu samo, jednu. Ovo se klacka. Energije! Ajde, nazad. Ajde! Nazad! Može nazad. Nazad! Ajde, Adame. Ajde. O, sad je zajebana situacija. E, samo da kažem nešto, čekaj, slušajte me vi. Idemo opet preko Ivičnjaka, produkcija nek odluči da li varamo. Varo je. Jer ovdje, pošto generalno neće biti pravog pobjednika ili igrica, nema vremena da se završi, odlučit će trud. Da li je trud vaš, njihov ili nas sljedeći koji budemo, jer imamo vremena, to će produkcija da odluči, a ne Sauer da odlučuje i Kjerić i Marković i Darin Spasić i Darin Spasić na prvom metu. Ko će da odluči? Javljaju mi. Ne mogu sad. Nema pitanja, brate. Igrica se nastavlja. Za finale, za finale. Hajde, igri, da bolske pametuješ, brate. Ne, oni prvi pa će oni da pobede. Mi imamo trudnicu koji do sad nismo učestvovali. I mi učestvujemo u trudnicu, što se srzavali. Koncentriši se sada, nemoj da odustaješ. Ne, nikako. Pa ne mogu, vi drži. Ajde. Nema odustajanja. Brže, brže, ajde! Kako ćemo se... Ne znam kako radili oni sat vremena. Ti obriši ruke, ovo ja zvonim. Ovo bi smrzlo sam, ajde! Nisu ništa ne znam. Bežite. E, aj pustite nas stvarno da završi. E, bež, okej. E, već smo nervozni, malo nas tu lapavite. Aj, stvarno. Pa mora malo te gdje da bude, pospite. Rad, pospite. Bravo, Labunac! Bravo, Milice! Idemo sad gas, ajde! Malo šire to, ajde, ajde, ajde. Sve ste skraćeni uzeli u ekipu matora, ali brže se cajadam. Ja nisam skraćen. Iho, korak, majku ti. Korak po koraku. Njemo je ovaj korak ko špada, jebo. Hej, hej, hej! Danas sam okej! Polako, samo linijom, samo linijom. Ja imam 44 godine i 90 kilo. Dobro, neću, ajde. Ali ti treba da me držiš, znaš. Ti me držiš da ja ne... To, bravo, bravo. Ima još. Tu. Mi smo odrasli na beogradskim bazenima. Skakali smo s 10-40 godina. I meni. Ispravite malo glavi, ispravite dok sedite, eto. Ajde. A čekaj. Bravo, Sofija, svaka ti čast za trud. I vama. Stvarno smo do jaja. Idi levo malo, Labunski. Dobro.
sam. Drži me. Vagao sam pod vaser vaga, brate. Bravo, ljudi, idemo, bre, legende. Ti hoćeš da prođeš kod tvoj drugar? Ajde, dođite u kontrolu, ajde! Ajde! Kontrolori! Zovite Anu Spasojević! A, vidit će? Ajmo, ljudi. Idemo. Malo popuste, popuštate. Pa dobro, malo smo se, nek se odmori. Malo smo utrnuli, jebote. Ajmo, ajmo. Prsti su mi utrnuli. Prsti, znaš da su mi utrnuli, ne osjećam. Meni je dobro, kad sam. Pa koj, bre, neću ni da igram, bre, boli mu. Nemo, 10-4, sad će menjaju baterije, kraj. Ajde, ajde. Lako. Sad kad smo već došli da završimo, šta? Da, da. Ma, naravno. 30 minuta. Ne, najbolje da smo pičke pa da odustanemo. Hvala, sad bi bilo užas. 35 možda. Joj, samo prsti da mi nisu. Pa ti, gotoče. Tebi su ruči. Milice, pazi, ta se klacka, brate. Milice, klacka Milice, se. Milice. Mi se radi, koje je doće dovede sada, to da se ja... Ja, i da se ne treba po mene, bude to sve što sam možda se sada.